Evo ko još peva sa njom. Danas je svetlost dana ugledala Lunjina nova pesma U ljubavi luda. Nakon pesme koja je zbacala letos deveti krug, ova pesma bila više nego očekivana među fanovima. Ono što je nas zbunilo je i da se u toku pesme čini i čuje glas Anabele Atijas, ali kada smo pronašli detaljan opis saradnika, videli smo da je prateće vokale pevala Ivana Peters. Da li se nama činilo ili Lunjina majka skromno nije želela da bude istaknuta, ostaje da saznamo. Pored toga nam je pažnju privukao stih Deja vu u glavi, samo se noćas pojavi, koji čini se aludira na pesmu Samo se noćas pojavi, s koje Luna patila nakon raskida sa Slobom Radanovićem. Fanovi su već zamerali što često na nastupima peva ovu pesmu, a kako će dočekati ovaj stih, ostaje nam da vidimo.